Koliko je pisanje i čitanje poezije danas neka vrsta odbrane osetljivih od spoljnog sveta? O toj i o drugim književnim temama, gost emisije Do detalja, pesnik Nenad Šaponja. Nenad, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Bavite se različitim stvarima u književnom životu. Pored toga što pišete poeziju, objavljujete i književnu kritiku, objavljivali ste dugo, eseje, putopise, urednik ste u izdavačkoj kući. Sa svim tim znanjima i sa tom raznorodnošću, kako gledate na položaj poezije danas kod nas? Položaj poezije kod nas ili bilo gde uvek je, čini mi se, bio isti od postanka sveta pa do danas. Pesnici malo više, dalje, dublje, drugačije vide stvari i teško im je da se uklope u svet u kojem jesu. Od antike pa do danas znamo da su sudbine pesnika različite. To uklapanje je potpuno različito, pa tako je i danas. Nema razlike između pesnika u Srbiji, pesnika u Francuskoj ili pesnika u Iranu, po meni. A kada je reč o medijskom, izdavačkom, kritičarskom tretmanu poezije, da li je ona skrajnuta po vašim uvidima ili nije? Ili to mi preterujemo ako se žalimo? Pa manje više poezija jeste uvek skrajnuta, ali priroda poezije jeste takva da bude skrajnuta. Poezija jeste za odabrane. E sad, šta znači biti odabran? Vi birate srcem, ne nečim drugim. Znači, poezija je ono što treba prepoznati kao najdublju stranu bića, najdublju stranu jezika koji koristimo. Svi koji smo spremni da uđemo u to, nama se otvaraju široka vrata, širok prostor. E sad, kada smo spremni, koliko taj huk svakodnevnice, to zamajavanje, taj gubitak smisla kome smo mi svakodnevno izloženi na razne načine, koliko nam smeta, pa smeta nam. Međutim, kada otvorite knjigu pesama, kada pročitate jednu pesmu, kada pokušate s njom da zaplovite, da malo surfujete kao na širokom moru, vi ste u stvari na najširem okeanu i možete da vidite, pa tako reći, beskraj. Vaša nova pesnička knjiga zove se Psihologija gravitacije. Ljudi, pretpostavljam, manje znaju da ste vi po obrazovanju u stvari psihijatar, a ne filolog. I reč psihologija je neka vrsta ključne reči i najčešće upotrebljavane reči ili je prosto naslov dominantan, pa stičemo taj utisak. Zašto? Stičete utisak zbog tog naslova. Dobro. Nema veze. Jedna igra, naravno. Ja se šalim kada baš na nekim od promocijama kažem da to je psihologija gravitacije i baš je to to. Znači, novo utemeljena naučna disciplina. Naravno da je u pitanju šala, ali nije šala baš sasvim. Zaista, naša gravitacija, zamislite šta je psihologija gravitacije. To je već ona zamka, ona udica koja vas čeka. Inače, nigde se posle ni u jednom stihu ne pojavljuje psihologija, reč psihologija samo u jednom naslovu. I naravno da obrazovanje pesnika nije bitno. Bitno je rođenje i bitan je odnos sa jezikom. Ne mora biti ni psihijatar, ni filolog, ali mora da osjeća jezik i da zna da surfuje na njemu. Evo, na primjer, ovako. O, javi mi se, hoću li sutra biti tu gde jesam. Mentalna slika, spokoj današnjeg dana. Iza svega i izvan ničeg, postojim li u trenutku nepažnje?
u ranijim svojim knjigama niste, koliko se sećam, imali ovako duge višečlane nazive. To je u stvari odlika postupka ove vaše knjige. Zašto su oni važni? Pa veoma su važni. Već u prethodnoj knjizi Izgledam, dakle nisam. To je već onako jedan jasan signal. Postoji jedna forma tih naslova, takvi koji su pa deo mog daljeg istraživanja. Ovo je moja sedma knjiga poezije, iako ima ih još nekoliko koje su stvari kolekcije pesama i izbori i za 35-6 godina. Znači, retko pišem, teško je susresti se sa stihom na pravi način. I ova knjiga je nastajala 6 godina, ima 60-ak strana, 33 pesme i deo je nečega što bi ajde kolokvijalno rekli nekog produbljivanja, daljeg istraživanja i jedne poetske ideje. Pokušavam ono Andrićevski rečeno, ne pokušavam, nego imam taj imperativ kao pesnik, uvek biti i drugačiji i isti. Svaka od tih 7 knjiga se veoma razlikuje, a u svaku se prepoznaje autorski stil. Ova knjiga je možda u najzaoštrenijoj formi dovela do tih nekih istraživanja, ali, Bože moj, poezije uvek bolje slušati ili čitati nego je objašnjavati, zato što uvek mora da ima onaj jedan stepen, jedno zrnce, možda i kamenčinu, neobjašnjivog. Upravo to neobjašnjivo nas u stvari tera da prođemo u drugi svet, u onaj iza, gde postojite i ne postojite. A često su naslovi signali. Signali za ono što će vas dočekati u pesmi, ali to su kao naša, znate, astralna bića. Nismo takvi kakvim se vidimo. Postoji još forme i prostora u kojima mi postojimo, a mi to ne možemo da vidimo kao jednostavna ljudska bića. Ja bih ovde citirala jedan vaš stih koji sam upamtila. Telo je bomba, osigurač je u tuđim rukama. Meni se nekako čini da ova dva stiha definišu osnovni ton ili osnovno osjećanje knjige. Da li je to bila vaša namera? Pa nemam pojma, nisam tumačio, ali zanimljivo ovo što ste mi vi rekli. To mi je napisao pre 2 nedelje Jovica Aćin, upravo se zakačivši je za taj stih. Čujnost, vidljiva i nevidljiva. Umorne oči traže sjajne oči. Sjajne oči traže mutne oči. Upadljive oči traže nevidljive oči. Nevidljive oči traže odlučne oči. Odlučne oči traže tihe reči. Tihe reči traže moćne oči. Jake reči traže pravi glas. Pravi glas traži i sutra i nas. Koje su, po vašem mišljenju, odlike pesničke knjige Nenada Šaponje, Psihologija gravitacije? Ja bih krenula od knjižno-istorijskog konteksta. Možda da se čini da je to preširoko, ali u razumevanju svakog pojedinačnog knjižnog dela je neophodno. Nenad Šaponja je jedan od pesnika koji su afirmisani tokom 90. godina iz te generacije. U stvari, on je pripadnik onog krila te generacije koje je, rekla bih, zaklon, sklonište od uznemirujuće stvarnosti potražilo u poeziji. Pre svega u čistoj poeziji, u istraživanju jezika. Bilo je tu eskapizma, ali bilo je i poetske mistike, recimo. Bilo je veličenja samoga pesnika, njegove uloge u društvu, razumevanje njegove prirode kao uzvišene i prirode književnosti kao plemenite duhovne discipline. Ja mislim da su takve poetičke osnove u poeziji Nenada Šaponje u stvari i danas u suštini prisutne, pa bih i konkretnu knjigu Psihologija gravitacije odredila kao knjigu ispovedne poezije. Njegov lirski junak privileguje osjećanja, koristi osjećanje u stvari kao sredstvo spoznaje i sebe i sveta, a težište njegovog pevanja u ovoj knjizi bilo, ako bi trebalo sažeto to da izrazim, bilo bi u preispitivanju sobstvenog mesta u svetu i kroz to želja težnje za postizanjem sobstvenog samopotvrđivanja. Nenade, a kada se osvrnete na ono šta ste kao čitalac voleli i od kojih ste pesnika učili,
Kako vi vidite svoje pretke poetske i gde vidite svoje mesto u savremenoj poeziji? Da li ste razmišljali o tome? Ili to prosto prepuštate kritičarima? Prepuštam kritičarima, naravno, u savremenoj poeziji, naravno da ne razmišljam, ali naravno kao čitalac, kao neko ko se gradio, ko je otkriva u stvari svoj ključ, kod, kako misliti, kako doći na pravi način do poetske supstance, da, nadrealisti, da, simbolisti, znači Baudelaire, Mallarmé i u ovoj knjizi možete... I knjiga ima naslov, podnaslov, jedan, samo jedan, u tišini tega bačene kocke. Da, to su te Mallarméovske kocke koje su obeležile čitav 20. vek u stvari za pesnike koji znaju šta jeste. To je ta obeležena, ta kocka u kojoj postoji teg i koja će uvek da se otvori tamo gde je lažna. I postoji nekoliko i u prethodnoj knjizi aluzija i ovde vrlo jasnih upravo na taj Mallarméovski svet, na Rembovski svet. Znači, to je nešto prosto vi krećete, ne počinjete da pišete od nule ili iz minusa. Mi živimo u pesničkom svetu ako smo pesnici. I naravno da volimo i savremene pesnike i da se tu razumemo, interferiramo. To je. Da li biste vi, recimo, izdvojili neke pesme ili kako biste zaokružili priču o ovoj knjizi? Pa ima pesama koje se izdvajaju time koliko su uspele, kako su celovite ili reprezentativne možda za knjigu u celini. Meni je zanimljivo bilo dok sam čitala koliko je knjiga tematski u stvari kompaktna. I meni se čini da svako od ovih pesama može da se tumači kao pokušaj davanja odgovora na u osnovi jedno isto pitanje ili možda tematizacije istog osnovnog osjećanja. Lirski subjekt iznova i iznova pokazuje svoje nezadovoljstvo time ili možda ima neuslišenu potrebu, rekla bih tako, da način na koji on doživljava sopstvenu vrednost bude i društveno priznat. Tako da postoji između njega i sveta određeni sukob. I u pesmama su česte te formulacije postojim, ne postojim, jesam, nisam. I one se na prvi pogled, pošto su u sadašnje vremenu, mogu činiti kontradiktornim. Ali u suštini radi se upravo o tom procesu da on pokušava da dođe do određenja pravoga sebe i sopstvenog mesta u svetu. Na tom putu on se suočava sa nepovoljnom slikom o sebi u tuđim očima. Ta slika sopstvena u tuđim očima je redovno potcenjivačka. Tako da je njegovo osnovno osjećanje, rekla bih, možda strepnja ili možda i osjećanje lične nesigurnosti ili možda i ugroženosti. I kocke koje je Nenad malo pre spomenuo, ta slika deteta koja se igra kockama u osnovi je pre Mallarméa u stvari heraklitovska. I ona je u svom izvorniku podrazumevala zadovoljstvo, uživanje u postojanju. Ali ovde sada, kroz moderno pesničko iskustvo, suština te slike je semantički potpuno drugačija. Dete koje je lirski junak Nenada Šaponja u sebi pronalazi nije pre svega oličenje, rekla bih, njegove nevinosti, već nezaštićenosti ili potrebe za zaštitom ili ranjivosti, kao što je kocka koja ima teg u sebi, više dakle nije sredstvo igre nego oruđe prevare. Tako da onda ja sam završnu pesmu izdvojila bih i tu završnu pesmu jer sam je doživjela kao poentu knjige i ona je neki način i ciničan zaključak prethodnog iznetog ili opevanog egzistencijalnog iskustva jer implicira da postojanje u društvu podrazumeva neku meru pritvornosti, odnosno hotimičnog održavanja raskoraka, razmaka između pravog, suštinskog, skrivenog ja i onog koje je javno i društveno. Bolje da pitam Nenada zašto je prestao da piše kritiku, nego da pitam vas da li ćete postati za 10 godina pesnik. Zašto ste prestali pišete kritiku? Pa prosto se... Jeste u politici objavljivali, ja mislim, više od 10 godina. Tako je. Pa da, ali ja sam pisao uvek kritiku u proze. U redu, ali što ste prestali? A to je jednostavna stvar, stvar etike. U momentu, dugo godine sam bio književni kritičar, naravno, paralelno kao pesnik. I tu isto, pošto sam pesnik, nisam pisao o poeziji drugih.
neko možda kaže da je to slabost, nećete da ulazite u tuđe svetove, ali se može i ovako tumačiti kako u stvari jeste. Zaista tu hoću da budem potpuno čist. I onda ste postali izdavač. A kada sam postao izdavač, onda je opet mi bilo potpuno etički. Osetio sam etničku nelagodnost, znači, bez obzira da piše, da li prvo ne mogu da pišem o knjigama svojih autora, čime njih već stavljam u drugi plan, a pisati opet o drugim autorima, sve zajedno je. Mnogo je zgodnije ne biti više kritičar, ali na kraju krajeva ja o knjigama koje volim, o kojima dobro mislim, pišem na njihovim koricama kao urednik. Tako da taj deo kritičarskog duha sam zadržao kod sebe. I druga stvar, imam priliku, možda je to sledeći korak dalje. Meni ljudi daju rukopise pisi, pa ih ja nekada ispravljam. Tako da... Pa dobro, to je urednički posao. Pa urednički posao, tako da je to već sledeći korak u razvoju kritičara, recimo. Pa ne može se čovjek baviti sa svim stvarima. Obučeni u slike, prošivene zlom. Da ne znamo da jeste, bili bismo sigurni da nije. Jer nije moguće da se desilo ono što znamo da jeste. Sasvim bez sećanja hodati je lakše, jer ti niko i ništa stopala ne lepi uz zemlju. Slutiš, nema više lakoće, onda kada se obučeš u slike, protkane zlom. Nenade, već drugu godinu uređujete časopis Kulturnog centra Vojvodine Nova misao i veoma vam je važno da on redovno izlazi, što poslednjih godina nije slučaj kod nas sa književnim časopisima. Zašto je vama kao čoveku iz književnog sveta važno da naši dobri časopisi budu obnovljeni i da budu redovni? Nisu samo knjige dovoljne. Danas, pogotovo u vreme interneta i svega što to nosi sa sobom, moguće je da dođe do mnogo, mnogo reči, mnogo, mnogo vidljivih stvari, ali ne postoji jasna slika vrednosti. Časopis jeste slika jedne kulture, jednog vremena koje on nosi i mi sećamo se književnost, savremenik, polemike, sećamo se niza važnih časopisa. Ja imam eto i zadovoljstvo da sam član uredništva Letopisa Matice Srpske, časopisa koji sledeće godine će proslaviti 200 godina kontinuiranog izlaženja. I po našim saznanjima, to je najstariji književni časopis u svetu koji svake godine objavi se 10 svezaka. Nova misao ima 6 svezaka godišnje i koliko znam, još jedino Polja, što je zanimljivo, sva tri časopisa izlaze u Novom Sadu, Polja isto izlaze redovno. I svi ostali sjajni ovakvi onakvi časopisi pojave se, ali jedan broj godišnje, dva broja, i to je za mene poražavajuća činjenica. Zapravo, književno polje, polje promišljanja sveta se i gradi za one ljude koji tome inkliniraju i kroz časopise. Mladi ljudi, moja generacija i prethodne generacije, znači, upravo su tako sticala ime. Nije stvar izvući iz fioke nekakav rukopis i doneti, a niko ne zna za vas. E sada, za Novu misao je specifično što to nije samo književni časopis, nego šire kulturni časopis, pa se bavi i književnošću, i filmom, i slikarstvom, i nizom drugih okolnih stvari, ali prosto to je nešto što gradi intelektualni identitet našeg čovjeka, a pisa pogotovo zato što se trudimo da objavljujemo najbolje pisce. U Novom Sadu je nedavno održan susret književnih agenata i urednika međunarodni. Da li i dalje postoji ta dominacija engleskog jezika kada je reč o izboru onoga što će biti prevođeno i objavljivano širom sveta, ili se tu stvari ipak menjaju? Stvari se polako menjaju. Kod nas skoro ne. Šta je u stvari poenta za našu kulturu? Da je zatvorena u smislu promocije svojih vrednosti u svetu. Znači, naši umetnici i slikari i muzičari, kompozitori, mislim, i naravno pisci, pesnici pogotovo, generišu proizvode dosta vrednosti. Međutim, to nema ko da vidi. Ne zato što smo mi mali, nego zato što smo nevidljivi. Naravno,
bitno je da bude lakše kada postoji veliko tržište od 100 miliona, 300 miliona ljudi, pa onda se i ta umetnost može da proizvede neki novac, što ima za posljedicu da umetnici u tim zemljama lakše žive nego umetnici u kulturama kao što je naša, ali to u suštini nije bitno. To je tek sekundarna stvar što se tiče novca. Međutim, ono što je nama važno i zašto sam, ja sam u stvari pokrenuo taj fellowship u Novom Sadu i Beogradu, znači prošle godine, skromnim sredstvima, na svu sreću, Kulturni centar Vojvodine Miloš Crnjanski je mogao to da postigne, znači uz razumevanje pokrajinske vlade, ali i Republičkog ministarstva kulture i grada Novog Sada. Znači svima smo zahvalni da možemo da dovedemo desetak urednika ili književnih agenata koji pre svega se ovde imaju predavanja. To su jako, jako striktno i kontrolisano vreme. Imaju predavanje o našoj prozi savremenoj književnosti, znači našim piscima, dečijoj našoj književnosti, ilustratorima, tržištu knjiga našem i upoznaju se naravno sa programom Ministarstva kulture koje već nekoliko godina postoji, mislim da je to već desetina godina, pomoć za prevođenje naših dela u svetu. Znači, šta je poenta? Poenta je da želimo da naša književnost bude vidljiva. Ovo je pravi način tako što ćete odabrati prave ljude, važne urednike. Znači, niko tu ne može doći tek tako. Dolaze bitni ljudi iz bitnih zemalja i kultura i oni sa sobom odavde nose nešto o čemu nisu imali pojma. Znači, jedan urednički alat gde će oni moći da prepoznaju šta vredi na našem tržištu. Koliko je takvih događaja potrebno organizovati? Koliko godina za redom, ako je to uopšte moguće kazati, da bi se video rezultat konkretan u smislu da su neki naši najbolji pisci objavljeni u kulturama u kojima do već sada... Već se vide odmah. To vas već pitan. Se vide dobro. Odmah, recimo, prošle godine je odmah mi se zjavila urednica iz Turske i odmah smo potpisali, recimo, sa Goranom Petrovićem ugovor za sitničarnicu, recimo, u Turskoj. Još nekoliko ih je bilo, ali osim toga konkretnog, to je sada može jedna, dve, pet knjiga i onda može da se pojavi lavina po 100 knjiga da se, naravno, svako tu gleda svoj interes. Samo tako funkcioniš u stvari u svetu. Mora da bude dobra knjiga, morate sve što kažete, sve što predstavite za svaku informaciju da imate potpuni kredibilitet. Znači, i ljudi onda se odnose prema tome kao prema nečem svom. Dakle, da li postoji kod urednika iz drugih zemalja interesovanje za našu poeziju? Nije svaki urednik zainteresovan za poeziju. To je znači jedna vrlo, vrlo specifična, kad bi rekli o tržišnim jezikom, niša, marketinška niša u koju ulaze samo oni najbolji, najzainteresovaniji, tako da postoje u svetu važni časopisi koji se bave poezijom, važni izdavači. Ja sam u Buenos Airesu, recimo na sajmu, na ključnom mestu, video dva toma izdavača Vazo Roto iz Španije, dva toma izabranih pesama Vaska Pope na počasto mesto i bilo mi je jako drago. I to je skoro jedini pisac naš koji je bio tamo. Šta hoću da kažem? Poezija je važna, ali ovo sve ostalo ipak malo šire. I jako je teško vama da pravite. Morali bi praviti poseban fellowship za izdavače koji se bave poezijom. Nenade, sami ste rekli da je između objavljivanja prethodne i ove pesničke knjige prošlo 5 ili 6 godina. Šta to znači? Novu knjigu ćemo onda videti tamo negde 2030. A ne možemo to znati. To je uvek je nepredvidljivo. Dobro. Prve moje 4 knjige, zanimljiv detalj. Prve 4 knjige, otprilike sam svaku pisao 3 godine. E onda petu, kad sam mislio da će to sve opet biti u tom ritmu i kad ste već i neko ime tu i 12 godina mi je trebalo za petu da je dočekam. Nenade, mnogo dobrih knjiga u svim poslovima kojima se bavite i nadamo se da ćemo imati puno povoda za novi razgovor. Hvala vam. Hvala i vama. Pravila su laka za podneti, tiču se sigurnosti u ovom svetu.
Zaboravi sve što nisi rekao, zapamti ono što nisi čuo. Protrči kroz zid, preko leda i po vodi. Nevidljiv biti nauči kada najvidljiviji jesi. Uznesi se kad nisi, u padu prepoznaj propadanje. Dušu osiguravaj daleko van sebe, u prostoru nepripadanja. Razmontiraj blizinu kada izgleda da jeste. Raši to odelo koje ti najbolje stoji. Ne smem da ustane, mora čovjek da dođe ovaj po repu. Rekli su ti da sve kako treba. Kaže Vesna, rekli ste da ne mrde dok mi ne dođeš. Otprilike, recimo, minut, dva. Pa minut, dva je velika razlika. A ne, nije. Mogu ja brže, skorije.